Danas pokušavam nemoguće, pokušat ću da pobedim u svakom game modu u jednom videu. Ali postoji jedan mali problem. Ako failujem, zauvek briše moj Brawl Stars account. I ljudi, evo nas u Brawl Starsu, dugo nisam igrao Brawl Stars i u shopu sam video odmah da imam nešto free, ali nije bilo šta, već pogledajte šta sve ja nisam otvorio. Ajde to odmah da otvorimo. Idemo prvo 5 random star dropova. Još šta ćemo dobiti u prvom star dropu? Normalno super rare, neće mi odmah dati ništa i rare. Sljedeći je epic, ok, epic već možda se očekuje, ali najobičniji spray. Ajmo rare, nemoj rare da mi daješ, brate, zašto rare? Super rare, brzo je dao super rare, ali je ostalo super rare što mi ne znači ništa. Valjda će da ispoštuju ovi prezenti, ajde da vidimo ove prezente, da li će oni nešto da mi daju, molim te mi daj, čekaj. Ok, ovo je samo skill, ovo je samo skill, ovo je samo skill, ovo je samo skill. Mythic može, legendary, molim te. Ne, nije legendary, ali Mythic je super. Šta sam dobio? Gadget za Amber. Odlično, ovo mi je falilo, ja za Amber nemam gadget, ovo mi je bukvalno trebalo. Znači, sad što god da dobijem, ja sam zadovoljan, jer ja sam dobio ono što mi treba, gadget za Amber. I posljednja i najjača stvar je siguran Mythic drop. Ajde vidimo šta ćemo dobiti. Šta? Ne, brate, moguće se mi dao spray, brate. Ne, znači ni skin, ni brawler, ništa, on mi da spray. Ali free je, tako da neću mnogo da se žalim, ali suština ovog klipa je da otkrijemo koje ja to zapravo imam ove challenge. Ajde da vidimo. Idemo prvi event da vidimo, znači bukvalno ću da otvaram jednog po jednog i da rešavamo jedan po jedan. Prvi je normalno showdown. Idemo showdown da opičimo. Uzet ću generalno showdown, mislim da je najbitnije tu solo da odaberem i solo je solo. Solo je bukvalno skill, zavisi od mene samo, ovako tim ako je dobar, a ja loš, to neću vratiti, to odbijam. I sad da ne bude ovo ono, kao ja nešto mnogo tu slamam, sad ću da uzem nekog brawlera s kojim sam i onako poprilično solidan level, na primjer ova, može brati, kako se zove, zaboravio sam ime, Ems, može Ems ću da igram, idemo play i u prvi game da vidimo kako ću ja proći vamo. Ako bude morao da izbrišem moj account koji vredi, brate, mislim, ne vredi on mnogo para, realno, ali brate, meni je prirost u srcu, neću ja to prihvatim da moram da ga izbrišem. Ok, krenuli smo, evo ga, tu je odmah, brate, Poko nije neki protivnik, njega ću lako da rešim, bam, evo ti ovo. Imam ovdje dosta ovih power, mislim ovih boksova, to su free power cube-ovi, jer bukvalno ovaj Poko nema šanse da može meni da otme power cube-ove, da brate, ovdje i on. Idemo da pokupim ovaj power cube, a ovaj možda prebacujem, to će mi praviti problem, moguće se promaši ovaj boks, ne veze, i sad ću kroz zid da ga pucam, brate, on mene može preko zida, ja mogu kroz zid, opa, ne, brate, ovo je bilo gledao se smrti u oči, nemoj brati ti, brate, ja moram da bežim, mi ništa drugo ne ostaje, jer ja stvarno ne bi da rizikujem, moji su, braćo, vi ste moji, ajde, od ovoga moram malo da dodžujem, jer, to je to, ti si gotov, brate, gotov, kako, šta je ovo, ne, Frank, ima range, ima power cube, ima sve, ali jedan veći range od tebe, brate moj, ti to ne znaš, bam, opa, ne, uhvatio me je stan, ali sreća pa je pobjegao i, mada, gdje sad ovo, ja ću kroz zid, brate, da ga rešim, gledaj to, ne, da li sam, nisam, brate, moguće da ga je jedna ova, brate, bomba moja ubila, mislim, bomba, jedan dim ga je ubio, kako sam ovo profi odigrao, ne, znači, ja nema šanse da padnem ovaj, brate, challenge, znači, prolazim ga sigurno. Ajde da otvorimo drugi event je Brawl Ball, ne, brate, taj event uopšte ne volim, da vidim mapu, pošto ga ne volim, znate kako, ja ću malo tu da uzem malo nekog lakšeg čempiona, znači uzeo sam ovu rockerku, mislim bubnjarku, kako se zove, nova, snimio sam klip za nju, kako mogu da se zaboravim kako se zove, ne znam stvarno, napišite u komentarima kako se zove, bukvalno sam zaboravio sami mozak. Idemo, startali smo meč, bacam ja ove moje buzdovane i vraćam ih jer ja mislim da je to najbolja taktika za sad jer nešto mi ne deluje kao da smo nešto mi jači od njih. Oni mi deluju, brate, da mnogo više znaju ovo da igraju. Ne kažem da je moj tim loš, nego sam ja loš. Jer, brate, ovaj mod ne da ne volim, nego strašno. Znači, ovo je mod koji najmanje volim u cijelom Brawl Starsu, bukvalno.
i ne možemo da im se približimo, ok, da li mu dodam ili da idem na go. To me pitanje muči, idem na go, bam, ok, rešili smo ga, idemo brzo dodajem loptu, ali neću onda pokupi loptu, ok, daj go brate, daj go, uđi go, nemoj da šutaš, mogu si ući. A daj, brate, čekaj, kako sad ja sam da se pohvatam sa ovoliko ljudi, čekaj, moram multi da bacim, ok, stanovo sam ga, to mi je dosta pomoglo jer on neće dati go, i sad moram, brate, da bacam moje buzdovane, da, moram da ih i vraćam i bacam i evo tebi buzdovan, moram da ih vratim, ok, ne, ovaj će me rešiti, neće, dobre, ajde, molim te ti daj go, brate, ako ovaj prošli nije dao, ja ne znam kako on uspio da ne da ono, jer stvarno mogu samo da ušeta u go i ne bi mu ništa bilo. Aj ti daj go, brate, prazan je go, brate, on ne ide na loptu, sad ću ja dati go, sad ću ja morat dati go. Ne! Da ste vidjeli kako sam promašio, brate. Ali nema veze, ok. Teška priča, brate, mnogo smo jednaki, ali, brate, sad ću da bacim ulti je za pobedu, da, stanovali smo je, bam, izrešavao sam ih sve, sad moraš dati go, brate, evo i njega ću da stanujem, brav, hvala ti, brate, ako da sad nije dao go, ja bi, brate, izbrisao igricu, to je bilo sigurno, ali ne samo zbog challenge-a, nego bi se toliko iznervirao jer su igrači toliko, mislim, sa igrači su toliko, ajde i ovo, dobro je, 2-0, lagano, znači i drugi mod je pređen lagano. Ok, ajde da pogledamo ovaj treći event koji imam, znači treći event, molim te mi daj nešto lako, game grab, ne zapravo. Dobro, mislim, ovo su najteži eventi koje mogu da dobijem jer ih najmanje volim, na primjer, na početku je showdown volim, ali game grab i brawl ball su mi bukvalno dva najgore. Mislio sam da je brawl ball, ali možda čak i game grab, jer stvarno, nisam, opet sam uzao onog brawlera, ali nema veze, i opet sam uzao brawl ball. Uništavamo i kako prošli game koji je bio bitan, nismo ovako dominirali, a sad ovaj random game pobeđujemo ih bez da se trudimo. Pogledajte šta rade moji teammate. A ova pobeda nije ni bila deo challenge-a, mislim šteta jer je bila baš ono prelaka, ali ja ipak uzivam game grab i menjamo brawlera, koga bi mogao, brate, samo na mapu. Da, brate, setio sam se, znači ipak ću da uzem Amberku jer sam dobio normalno ovaj novi gadget, znači da vidimo gadget, da, to je taj gadget, da vidimo kako radi, idemo select Amber i idemo u game grab. Ne znam koliko je Amber dobra za game grab, ali sada ćemo vidjeti. Idemo odmah da iskoristim gadget, znači neću ništa da pitam, brat, aha, znači to je to, znači bukvalno se oko mene vrti vatra i oni ne smiju da priđu. Ovo je brutalan gadget, brate, meni se ovo zapravo sviđa, zapravo mi je jako dobar gadget. S obzirom da sam ga dobio čisto tako, dala mi igrica, brutalan je. Da sad ću ovdje iza zida i ja ću samo ovo da uključim. Da, evo, koliko damage-a diluje, jako mnogo damage-a, brate. Mislite da će diluje po 300, on deluje po 1700, brate. Sa 3 udarca je on već gotov. Ali ajde ja da se fokusiram malo više na igru, a ne na ovaj gadget, jer ako izgubim ovu igru, ode i ovaj gadget i cijel account, brate. Dođi vam, ba to, bam, ne, zatvorio nas je vam, ali dobro, bukvalno ga je gadget ubio, znači ovo je predobar gadget, ne, nisam ga ni skontao, lov sam, ne, dobro je, znači bukvalno su za malo izgubili. I ovaj event je bukvalno bio prelak, idemo sljedeći knockout 5 na 5, ovo obožavam da igram, jer na ovakvim mapama uvek uzmem, brate, nekog throwera i throweri ovdje kidaju, brate, dominiraju bukvalno. Sad ću nađem nekog throwera pa da vidite. Evo na primjer Dynamike, evo ga Dynamike, idemo sa Dynamikeom, inače imam brutalan skin za Dynamika i onog Japanca Dynamika, on mi se mnogo sviđa, mnogo dobar skin. I mnogo sam srećimo kad sam ga dobio, brate, znate koliko sam bio srećan jer mi se baš sviđa. Evo ga, ovaj Japanac Dynamike, vidite ga vamo. I oni su svi range, brate, ali dobro, ne veze jer Dynamike, da. Samo bukvalno prebacujem, džabe oni pucaju kad ja prebacujem. Ali samo ne smijem da dopustim da me ubijaju, ne smijem da dopustim da me rešavaju i bacam ovu veliku bombu, da, rešio sam još jednog, super nam ide, za sad nam ide bukvalno super, samo nemoj ti brate low si, skloni se malo nazad, pusti mene ispred, bam, i to je to.
Ok, bacam veliku bombu vamo i da li sam pogodio nekog? Ne, nisam nikog pogodio, ali valjda će moj tim ovo da reši, bukvalno je 3-2, bilo je 4-2 malo pre. Ako ova dvojica reše ovo, brate, znači nemojte, molim vas, da izgubite ovo, ne. 2-2 je. Sad je napeta situacija, dobre, 2-1, ok, ovo mi deluje ok, da je, pošto je 2-1, ajde molim te, mislim deluje ko 2-2 jer brate ovaj ima svog klona koji bukvalno kao drugi brawler. Ali rešili su klon i ostalo je samo njega još da reše 1-1, molim te brate. Ajde molim te, znači nemoj to da me radiš, nemoj da izgubiš brate, nemoj molim te da izgubiš. Dobre, saterao ga u ćošak, ovaj će bukvalno da bude rešen od strane zone verovatno i ovaj moj izdominirao. Svaka ti čast brate, znači like ti dajem ogroman respekt, brate moj. Ali to je bila samo jedna, znači ima još rundi, znači nije još kraj. I već vidim da su nas potamanili. I ja rizikujem. Ne. Brate, ne. Brate, što mi to radiš? Ok, ovaj lik je ostao sam, ali se šteka i bukvalno mi ne deluje kada će išta da uradi. Mada povlačim reč, deluje mi kao da će svašta da uradi. Da li će pobediti? Ne, kako nije skinuo dovoljno healtha. Brate, on lik je ostalo 1 HP, 2, brate. Da, pogledajte koliko je low. Ali nemoj da dozvoliš da te pogodi na range. Samo da pobedi, brate, ovaj moj, jer ovo stvarno ne treba se oduži, ovaj može da leti, ne možeš zonom da greš, ali super, brate, znači, još jedan mod je pobeđen. Ostalo sam samo još 3 eventa i ja mogu mirno da legnem da spavam i da se ne brinem za moj Brawl Stars account. Idemo play najlaganije na heist, samo da izaberem brawlera, izabrat ću opet Amberku jer mi se mnogo svideo onaj gadget koji smo dobili, znači Kida gadget, tako da hoću još malo da ga isprobam, a u sledeća 2 moda ćemo već nešto drugo da izaberemo. Opa, i oni imaju Amberku, ajde vidimo ko će biti jači Amber igrač. Ok, game je počeo i dopustili su nam da priđemo njihovom ovom glavnom skladištu, šta je bre ovo bre? Ok, ajde gadget radi previše damage-a ovom skladištu, mislim ovom, kako se to zove, kako uvijek mozak zabodi za najbitnije stvari. To je sef, jeste sef. Ste vidjeli koliko damage-a diluje moj gadget sefu, to je bio brutalan damage, ono 1700 i ovo se konstantno okreće i konstantno udaram, to je bruka damage, vedite. Kao da primjer, evo, ne, sad je on mene rešio ovim gadgetom. Nije valjda on dobio isto to. Ne, dobro, nije se približio ovom našem sefu. Rešili smo ga, nijedan problem manje. Idemo do njihovog sefa. Neću da se borim s vama, nemoj to da radiš, brate. Neću da se borim s tobom, Pusti me samo da dođem do sefa. Da, 100% si da me pusti. Znači, cilj je samo da priđem sefu i bukvalno ću ga uništiti sam s ovim gadgetom. Ajde, gledaj sad, bam. Ne, 1000 healtha mu je ostalo. Rešili su me, 1% healtha je bukvalno ostalo ovom sefu. Tako sam bio blizu. Idemo, da, ovo je pobjeda. Znači, još jedan najlaganiji win. Ostao nam je još bounty, i ovaj finalni, to ćemo otkriti šta je, nemam pojma. Znači idemo bounty da odigramo i opet smo za Amberku, neću exit, uzmemo nešto drugo. Bounty, šta bi mogo da igram za bounty? Znate što da, mnogi će me hejtovati, ali moram. Meni je stalo do moga kaunta i ja ću da igram Edgara. Mada sa Edgarom sam mnogo velik level i ovi su svi pro igrači, tako da koliko je to dobro, toliko i loše. Sreća pa je moj teammate već odradio jednoga, mora da skoči novog, a ne, on će pobeći, nemoj da pobegneš, nije pobegao, dobro je, ali tu je ovaj Crow me mnogo poizonovao, brate, mnogo skida ovaj poizon i samo sam ja glup, brate, što to radim? Dobro je, skinuo sam im barem health, ovaj moj će ih rešiti, ja se nadam jer sam im skinuo pola healtha, ali sada ide glavna zabava, moj gadget, nije to bio gadget, to je bio bukvalno ulti, ali ne, umiram previše,
previše lako umirem, što nije dobro za ovaj mod. Mislim, dobro je to za neke druge modove možda, ali za ovo je užasno. I moj tim, što je najgore, umire, a ni to ne smije da se dešava. Znači moram nekako da branim, znači stojaću ispred tankovaću, jer ne ide mi u korist da oni budu eliminisani. Znači, napunio mi se Hypercharge ću da iskoristim, to je sigurno, ali moram da sačekam ult. Da, ok, evo im i Hypercharge i ult, samo da ih navatam na jednom mestu. Što više Hypercharge, ult, idemo, ne, tu, pobedili smo. Ne znam ko je šta uradio, ali smo pobedili, brate. Znači, ja bukvalno imam više sreće nego pameti. Znači, igrica ne želi da izbrišem account, što je meni normalno drago. Idemo da otvorimo ovo, šta je bre ovo, šta mi daješ ove super rerove, to neću ni da snimam kako otvaram bre, evo ga rer, još gore. I finalni event koji ćemo igrati, koji će odlučiti da li ja brišem moj account ili ne, je... Knockout, može, Knockout je mnogo dobar, što se mene tiče, mnogo dobar event. Samo da odaberemo šta ću da igram. Moram da igram nešto u čemu sam, mislim, s kojim brawlerom sam jako dobar, jer, ajde, sad čekaj mi mapu prvo. Prvo ja da imam mapu, brate, da se ja uverim šta je šta. Ovo, da, ovo, ja sam pro Edgar na ovoj mapi. To ćete sad da vidite moju taktiku. I krećemo u game koji će odlučiti da li ja brišem account ili ne. Znači tu smo u knockoutu, znači igramo Edgara. Sad ću vam pokazati kako da igrate Edgara na ovoj mapi da uvek dobijete. Znači bukvalno morate da napunite odmah ulti i samo preskočite sve magije. Ako roknu vidite, na primjer ovo je rokno i rokne opet i roći će opet. Ali ja ću to preskočiti, gledajte sad ovo. Gledajte sad, opa! Bam, ovo je gotov, idemo na drugog. Drugi beži, ali neće mu to mnogo pomoći. Ipak hoće, ja sam gotov. Malo sam se previše zaleteo, ali dobro je. Mislim da će moj tim ovo da završi koliko mene tim zapravo nosi. Znači to je nemoguće koliko me tim nosi, brate, u ovoj igri. Mislim u ovom challenge-u, znači neću izgubiti account zbog tima, hvala braćo. Ajde rešite još jednog ovog lika, brate, vaše, imate ga, brate, vidi se da ne zna gde bije, vidi se da ste jači, vidi se da vi to možete, ajde odmah, mislim, nije da vas požurem, ali požurite. Da, inače, ako mi je ovako pognuta glava, to zato što bukvalno gledam u telefon, jer, mislim, tako gledam u telefon, tako da svi gledaju u telefon, pognutom glavom na dole, mada ne treba to, ispravite kičmu i gledajte ovako, razumete. Da, dok ja vam objašnjavam, game je već počeo, to nije baš nešto, brate, što su ove komete, brate, ili to baca neki brawler ili šta se dešava? 100% ovaj Ker baca. Da, ovaj Ker, vjerojatno je tu neka njegova moć, da, moj tim ovo rešava sve sam koliko ja vidim. Ja ću skočim ovdje čisto radi reda, da overim da li je tu, nije, ajde vamo da overim, nije ni tu, 100% će me naći ovdje u nekom žbunju, brate. Ne, eno ga tamo, i to će moj tim da reši. Znate kako, mene je tim odneo, znači izneo me, ali... Znate kako, nije do mene, razumete, to što ja imam sreće, to je drugo. Ljudi, uspeli smo, pobedio sam u svakom modu u jednom danu. Pišite mi dole koji vam je najteži mod u Brawl Starsu i ako vam se ovaj klip svidio, normalno ga lajkujte i radit ću ovo opet.